zapacanje me ne mogu... Ajde, ajde, ja idem da te vodim tamo da pojedeš nešto i da popiješ kafu. Gde? Tu, kod Bosanca. A mogu da kupim za kasnem dede, malo pre sam jela sandvič kod Unu, tamo, čaršinu. E pa jedno ja ga pojedem. Kafu mogu. E pa ajde, idi tamo kod nje. Dobro. Ajde, ja ću dođu. Dobro. Kaži da sam... Ja ne vredi jedno sa drugom. Ja ti kažem, juče sam, nisam glad i sam neće da jedem. Ajde, ja idem ispred tebe, čekam te tamo. Nego treba mi da spavam. Znam, jasno mi je. Se tražimo za spavanje. Da nađemo ovo... Da nađem jednom da se sredim, da se oblačim kao čovek. A ti štap imaš? Pa štap moram za sad. Zato što sam pojela ovo sredje, ta buzi sam skinula teška. Voda teška, ja to ne mogu da nosim stano. Ajde, kreći. I papir toaletni i on teži. Ajde, polako, da vidim kako hodiš. A? Oho. Ma, lepo, nego vrućina, ne mogu da hodaš. Ovo vrućina. Ajde, ajde, polako. Polako. Ne možeš, ne možeš, mati, znaš da su pamene, kao i ti.